Nije, ne pričam samo sa njim, nego još 5 miliona ljudi, tako da... Ja sam bio u rehabilitaciji, prisluškivao. I Miki, ali to što hoću da kažem, ne mogu, je to samo zato što smo ovde i smatram da neću više uopšte da dajem materijala da me bilo ko šta pita za to što mene muči. Dosta sam više pričala o tome. Napolju, naravno, kad sam s mojom majkom u mojoj kući, 4 zida, to je nešto drugačije i to ne može da se poredi sa bilo čim, tako da... Jednostavno sam učila ovde da neke stvari treba da držim za sebe i da prećutim, jer je to mnogo pametnije. Ne, ona je shvatila, možda da će neko sa strane... Izvini, Slobo, samo bih tebe pitala da te posle ne bih prekidala. Da li negde misliš da to, baš što ne možete da razgovarate otvoreno o nekim stvarima i utiče na ove promene neke raspoloženja i nečega, čega god u vašem odnosu? O, brate, šta vam je? Da li si me čuo? Izvini. Čuo sam te otprilike, da, čuo sam. Ja ću ja pojačajte malo, nečega. Pa, malo se utišajte. Ja čutim i opet ne čujem, znaš? Pa, ne govorim tebi, nego govorim svima. Za drugari svi stvarno molimo vas za pažnju da bi mogli oni kojima se postavljaju pitanja da čuju. Hvala. Pa, mislim da utiče možda, zato što postoji možda jedna rečenica koju bi ona meni rekla, koja bi meni sve objasnila, jedna rečenica koju bi ja njoj rekao, a ne želi da mi kaže da se ne bi to, ne znam, pogrešno to protumačio ili ne znam šta. Možda je, ona mislim da je to shvatila kao da će možda neko sa strane da joj pomogne, da joj malo, jer se to ipak tiče nas dvoje, pa možda ću ja ipak gledati malo onako subjektivnije sa svoje strane, ona sa svoje, pa da ćemo teže doći do rešenja, da će neko drugi možda malo više da je otvori oči, ali ja opet stojim pri tome da nikakav psiholog ne može bolje da nam pomogne od nas samih, jer mi sami najbolje znamo naš odnos, sami znamo najbolje šta nas, naravno, postoje stvari koje psiholog može da utiče na tebe, da ti kaže grešiš tu i tu u tom pogledu na svet, na vezu, na ovo, na ono, ali mislim da najlakše nas dvoje sami možemo dođemo do rešenja.